U ovoj emisiji Veterinara bez granica vidjet ćete gde smo sve bili, šta smo sve radili, zašto pad kalcijuma na donju fiziološku granicu nakon telenja može dovesti do određenih problema, a da to nije puerperalna fareza i šta u stvari treba u tom slučaju raditi. Vidjet ćete kako se može hiruški obraditi apces i kako dobrom ishranom i odabirom bikova za osemenjavanje vaših krava za par godina možete ostvariti rekordnu proizvodnju mleka. U ovoj emisiji dalje sve ono što nam je potrebno. Spremamo se za dan koji je pred nama. I Žarko je jutro
za to vreme i... Pad kalcijum u smislu hipokalcemije ne podrazumeva samo u puerperiumu nakon telenja da generalno imamo padanje životinje pa rezu, može da prolazi, kažem ovako po znacima navoda, asimptomatski, u smislu da se samo uspoli peristaltika organa za varenje, oslabi konzumacija hrane. E sad, tik!
ali nemojte misliti da je posao veterinara lak. Apsolutno nije. Evo, kasno u noć vratili smo se u Koceljevu ambulantu i vidimo da imamo još jednu intervenciju. I to kod našeg farmera Neše Spasojevića Ljubicama. Sisni kanal je zatvoren, u potpunosti je proliferisalo vezino tkivo u sisnom kanalu i on je postao neprohodan. Radim kiretažu sisnog kanala, sve dok nisam potpunosti ga otvorio da bude u potpunosti prohodan, da bi jednostavno mleko moglo da se evakuiše napolje. Ali kad se čisti sisni kanal gde je nastala proliferacija, vrlo često se javlja recidiv, pa nekada mora da se ponovi par puta dok jednostavno se u potpunosti ne vrati prohodnost sisnom kanalu. Inače, Spasojevići su farma koja se uvećava iz godine u godinu i to zahvaljujući dobrim izborom bikova za osemenjavanje. U osnovi najviše drže krave Holštajn rase i evo vidite, ovo su drugotrelke koje su jako visoke u grebenu i ostvaruju enormnu proizvodnju mleka. I to je osnov za ekonomičnu proizvodnju, za kažem za ekonomično stočarenje, a pre svega je to bitno kada je u pitanju mlečno govedarstvo. I šta da vam kažem, iako je kasno, morali smo malo da svratimo, jer tek se ispeklo prase.